inače šumovizija. Kakav neverovatan spektakl, društvo! Cela šuma priča o tome. Ptičice su cvrkutale, lišće je šuškalo, cveće se njihalo, pile su treperale, a pčele zujale. Šta se to događalo? Neki nastup? Pa društvo, u čarobnoj šumi se održavala šumovizija. To je takmičenje u pevanju, plesanju i drugim scenskim veštinama. Mnogo šumskih stanovnika se prijavilo u nadi da će da osvoje veliku nagradu, trofej od najfinijeg pčelinjeg saća. Napravile su ga šumske pčele. 1, 2, 1, 1, ostalo nam je još samo 2 sata do svečanog početka šumovizije, ali nismo još spremni. Kako da budem dobar voditelj ako mi mikrofon ne radi kako treba? Svoje tačke spremili su razni šumski stanovnici. Dođite na naše šumske jagode. Zubara dubara, pauk me mori, u zeku slatkog sada se pretvori. Ja sam lopta, ja sam đule, ja sam ogroman kamen koji ruši sve pred sobom. Sočno saće. Dare! Taj trofej nije za jelo! Uf, Dare! A zašto nije? Ja hoću da jedem trofej. Medeno sočno saće. Dare, trofej dobija pobednik takmičenja, Dare! Pobednik? Znači moram da pobedim, da pojedem sve. Da ti nije palo na pamet. Dobro, smirit ću se. Nakon što su svi došli, cela bina je postala osvetljena. A doktor Rodovski je najavio početak prve ikad šumovizije! Ne, kakva šteta. Hej, šta će ova kora od banane na sred scene? Jel se meni čini ili se to neko sprema da uništi i prvo takmičenje na prevaru? 100% je neko od takmičara. Ovo nije nikakva slučajnost. Da. I ja se slažem. Hajde, Bobby, hajde da istražimo šta se događa. I zaista istina, neko je podmetnuo zamkice drugim takmičarima. Zajedno sa Zazi i Zinom otišli su iza scene da istraže situaciju. Gde si? Gde si? Paučiću! Gde si? Hej, Fi, šta se desilo? Neko mi je ukrao mog pauka Peku. Kako li ću sada da nastupam? Znači, moramo da nađemo ovog bezobraznika i rešimo sve. Hajde, Bibi! Moramo. Hajde, Bobby. Hajde, Zazi. Hajde, Zina. Joj, koliko je žilavo. Dare, šta to radiš? Zašto grizeš žice na mojoj gitari? Ne, ništa nisam radio. Ništa. Nemoj da lažeš, video sam te. Nisam ja. Ne. Ne. Nisam ja. Ne. Aha, kako da ne?
Bolje priznaj da si pogrešio i možda ti oprostim. Nije. Stvarno ćeš da me oprostiš? Stvarno? Stvarno, samo nam reci zašto si smetao drugim takmičarima. Mnogo volim da jedem saće. A i da pobedim, pa da dobijem trofej. Njam, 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 njam. Bobby, pa mi zaboravljamo da je Dare i dalje mali. Pa on je beba dinosaurus. Da! Znam, Bibi, ali moramo da ga ubedimo da se svakome izvini. To je fair, zar ne? Tako je, to jeste fair, a tako se i dogodilo. Dare je izašao na binu i izvinio se svim takmičarima. Nije, izvinite, šumski drugari. Ja nisam hteo, ali mi se jelo sočno saće. I... izvinite. Nakon toga vratio je pauk Peku Filimeni, očistio je paučinu koja se zbog njega nahvatala po šumi i bacio koru od banane u đubre. I onda su svi takmičari neometano izveli svoje tačke. A na kraju nastupili su Bibi i Bobby. Hajde budi drugar, kada treba ti pomoć, ti veruj tad u nas. Na ovoj prvoj šumoviziji svi su se dogovorili da niko ne dobija trofej. On će ostati u centru čarobne šume ispod velikog hrasta kao podsjetnik koliko je važno drugarstvo. A Dare je naučio... Nije. Sočno saće. Ja, hoću da klopam sočno saće. Nje, Bibi Bobi. Pomoć. Doviđenja, društvo! Družimo se uskoro uz novu priču. Bibi i njene priče. Poezija i karate. Hajja! Jednog divnog letnjeg dana Bibi i Bobby su brali divlje jagode u čarobnoj šumi. Ali onda čuli su kako neko uzdiše. Da, kao da je neko u nekoj muci. Ne. Leo, hej, šta ti je? Da te ne boli tiba? Da nisi bocuo šapu na neki trn. Ne. Da nisi možda gladan? Ne, nisam. Dobro, onda nam kaži u čemu je problem. Nemamo ceo dan, moramo da jedemo jagode. Leona... Šta bi? Šta Leona? Šta se desilo? Šta se desilo Leoni? Nakon podužeg natezanja, Bibi i Bobby su uspeli da izvuku odgovor da čuju šta je problem. Leo je hteo da otvori školu za pisanje poezije. Ali u isto vreme Leona je dobila ideju da otvori školu karatea. A ispostavilo se da niko nije hteo da uči poeziju, pa su svi otišli na karate. Idemo! Daj! Ho! Daj! Ho! Jače! Ajmo da vidim! Ne tako, ovako! Leo je stvarno bio nesrećan. Bibi i Bobby su razmišljali kako da mu pomognu. I razmišljali su, i razmišljali, i razmišljali. Ne. Ne. Hej, setio sam se! A tvoja ideja? Pa, čega ste se setili? Kažite mi, dokažite mi vaše prijateljstvo. Sada ćemo da ti kažemo. Pa Bibi i Bobby, geniji pravi, uz vas
vašu pomoć svi će biti zdravi Zdravi? i srećni kao šećer u vreći. Hajdemo do Leone. I tako su Bibi, Bobi i Leo otišli do Leone da joj kažu ideju. Mi smo mislili da Pa nisam baš sigurna za to. Ali zašto? Ne znam. Eto, ja moram nazad. Počeo je čas i moram da... Ali Leona, ne budi sebična. Ma hajde, nemoj da si takva, bit će mnogo zabavno. Da, ima li išta bolje? Haiku u kombinaciji sa karateom. Priznajte da baš imamo dobre ideje, a? Priznajem, ideja vam je dobra, pa hajde da probamo. Zapravo, drugari, ideja je bila da se spoje dve drevne japanske veštine. Da, borilačka veština karate i veština pisanja japanske haiku poezije, koju treba da savlada svaki dobar karatista. Prvo, svaka životinja iz čarobne šume će ići na čas haikua, a onda na čas karatea. I eto! Odlična ideja! Žaba skoči hop, pored Điđe dođe hoće cmok. Eto princa puf. Mirna je šuma. Niko se ne srdi, ne? Na tebe je red. Odlično! Lavica, strašna. Posred šume stoji, uop, mlati ko vetar. I tako, drugari, svi su bili srećni i zadovoljni. Svi su naučili i neke nove veštine. Šuma je spokojna, čuje se ptica poj. Zdravo, znoj! Mislim, noj. Mislim, to! Doviđenja! Bibi i njene priče. Čarobni doboš. Filimena, šta je bilo? Zašto si toliko tužna? Umesto da si tužan, treba da si srećan. A mene? Šta mene čini srećnom? Pa, priroda sigurno. Životinje, livade, šume, cveće, mačići, zeke, leptirići ili vrapci. To je tačno, Bibi, tačno. Bilo je jedno moje najomiljenije mesto na svetu. Ali nema ga više. Kako ga nema? Kako misliš nema ga? Kako je to moguće? Evo, proleće je, sve cveta. Po ceo dan smo sada napolju. Trčimo, pravimo vence, beremo kamilicu i tako. Da, ali nije kao u Galičniku. Tamo sad nema proleća. Pa kako to misliš? Kako to misliš nema proleća u Galičniku, Filimena? Ove godine u Galičniku proleća nije bilo. Nije se mogla videti ni jedna boja. Sve je bilo sivo, kao da je neko bacio crnu magiju na najlepše proleće koje se javilo svuda. I zato smo mi napravili tim da istražimo šta se tu desilo. A u našem timu je Bobi, Filimena, Bu i ja.
Filimena je dala Bu čarobni napitak kako bi mogao da se kreće svuda tokom dana. Kada dotaknem zemlju, mogu da osjetim cveće kako se smrzava i kako se plaši. O, Da, čak se ni oblaci ne mrdaju. Ceo dan sunce nije ogrejalo. Oblaci kao da su zavareni. Samo nad Galičnikom. Iako nisam ljubitelj sunca, razumem te skroz, da. Filimena, Fi, ako postoji magija za buđenje proleća, da li onda postoji nešto što je uspavalo proleće ili nešto protiv buđenja? ima. Ali to su zle i gadne čini. Ja ne znam takvu magiju. Istina živa, ne znam. Pa možda ti ne znaš, ali ima neko ko zna. Jel moguće da se opet vratila zla veštica? Čoveče, pa ona se sigurno negde sakrila. Joj, samo ona može da uradi ovako nešto. Joj, može biti. Hajde da se odmorimo i da je potražimo sutra ujutru. Može? Radujte se! Sada! Prizvaćemo je samo ako smo razikrani i radosni. Ajmo, skačite, pevajte, plešite, zviždite. Idemo, kad je veselo, ona se razljuti. Ovde sreća nije dozvoljena. Zašto igrate te glupe igre? Aha, jesi li ti ovo uradila? Da nema cveća, da nema boja, a? Sad ćeš da vidiš, ti veštice bezobrazna. A u čemu je problem sa sivom, a? To je moja omiljena boja, siva. A od zvukova ja najviše volim tišinu. Vrati Galinčeku proleće, ti bezobraznice jedna! Čiribu, čiriba, u miša nek se pretvori veštica! A šta će ti pa proleće? Cvetovi izazivaju alergije, pa ptičurine krešte po ceo dan i derišta prave haos napolju ceo dan. Katastrofa! Bljak, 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 bljak! Odlično! Neka bude zima još 3 veka. Čovek mora da odmori, rad da dočeka. I tako, zla veštica nas je bacila u neku pećinu. Ali na sreću, tu je bio Bu. A on odlično vidi u mraku. Moj štapić! Izgubila sam čarobni štapić! Sva sreća da sam ja ovde, aha. Hej, koliko bi bilo dobro da svi možemo da vidimo u mraku kao Bu. Pa znate li koliko bismo struje tako uštedeli? Hej, vidi, našao sam ti štapić, aha. Palačinke mi smo pekli, štapić nek zasvetli! Jel ovo neko skriveno blago? Ovo su stvari što donose sreću. Zato nas je veštica ovde zatvorila. Isto kao i mi. Hej, vidi, puno je igračaka, pa ima i instrumenata. Stvarno? Mnogo dece je ostalo bez sreće. Kako neko može da bude toliko zao? Možda ćemo naći nešto što će nam pomoći da izađemo odavde, a? Lopatu ili pijuk? Ko li je srećan sa lopatom? Ti ne znaš mog dedu. Čekaj samo da pomerim ovaj doboš. Bobi, vidi! Pogledaj, boja se vratila! Hej, vidi ti to! Ali samo na ove knjige i na ovu lampu. I na ovo čudo. Pa to je razboj za predenje. Ovaj doboš je čaroban. Udri ga opet.
ali jače i u ritmu. Ne treba da mi kažeš 2 put. Ha, idemo! Aha! Pa sad imamo kontramagiju protiv zle veštice. Au, udri to jače. Možda će nas izbaviti iz pećine. Aha. Dosta! Glava će mi pući od te buke. Nek teče lava vruća, da spali mu se kuća. Vi grozna deco i vaše odvratno proleće. Balavci, vratit ću se ja opet, vidjet ćete. I tako, uz ritam čarobnog doboša i pozitivnim Filimeninim stavom, proleće se vratilo u Galičnik. I to znate kakvo proleće, društvo! Sve se trese na svet cela, pupa lupa rum dum dum. Sve se trese na svet cela, pupa lupa rum dum dum. Sva su deca na svet cela, kolo zaigrala. Sva su deca na svet cela, kolo zaigrala. Dum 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 dum. Sva su deca na svet cela, kolo zaigrala. Sva su deca na svet cela, kolo zaigrala. Bibi i njene priče. Vrlo neobičan dan. Bibin rođendan. Taj dan je bio sve samo neobičan. Pitate li se zašto? Ili možda već znate? Tako je. Taj dan je bio vrlo neobičan zato što je bio Bibin rođendan. A na Bibin rođendan se uvek dešavaju najneobičnije stvari. Naravno, Bibi je slavila rođendan sa svojim drugarima iz škole. Bilo je torte, poklona i svega onoga što svako dete na svetu ima kad slavi rođendan. Ali pored tih uobičajenih stvari, dogodilo se svašta, što ću vam sada i ispričati. Rano tog jutra, Bobby je pozvao Bibi da se prošetaju šumom. Taman da se malo poigraju pre njene rođendanske zabave koje počinje popodne. Ali ono što Bobby nije rekao Bibi jeste da se u šumi događala još jedna rođendanska zabava iznenađenja. Brzo, Bibi! Hajde da se trkamo do pećine, hajde! Važi, samo da znaš, pobedit ću te. Da te vidim ako smeš! Idemo! To! Hej, Bobby, stani malo. Vrati se. Zašto? Šta se desilo? Čujem nekoga kako plače. Plače? Da, čuje se tamo iza onog žbunja. Psst, tiho, da vidimo šta se događa. Hajde! Hej, zdravo. Ko ste vi? Bibi? I Bobby. Drago mi je. Ja sam Luna. Luna? A zašto plačeš? Udarila sam krilo na jednu granu i sad me mnogo boli. Ne mogu da letim. I neću da se pojavim pred drugim vilama. Stalno me zatirkuju da sam smotana. Bobby, moramo da pomognemo ovoj vili nekako. Znam, Roda koja živi ovde u šumi je doktor, ali ne znam kako sada da ga nađemo. Pa,
Pa, možda ja znam kako da ga nađemo. Ali, Kako to ti znaš? Ne razumem. pa, ne smem da ti kažem. Šta ne smeš da mi kažeš? Ništa. Bobi, mi moramo da pomognemo ovoj vili. Ako znaš gde je doktor, molim te mi reci. Ma, Bibi, znam, ali ne smem da ti kažem. Upropastit ću iznenađenje. Iznenađenje? Dobro, reći ću ti. Sve životinje iz šume su sad u pećini. Naravno, spremaju ti zabavu za rođendan. Pa, to je trebalo da bude iznenađenje, ali sad sam ga pokvario. Jao, kako predivno! Pa hteli su da me iznenade. Bobi, ne, nisi ništa pokvario. Ne, naprotiv, sada će zabava biti još bolja ako dovedemo još jednog gosta. Ja nikada nisam bila na rođendanskoj zabavi. Druge vile me nikad ne zovu na zabave. Ne zovu te? A zašto? Sve te vile su mnogo uobražene i neće da se druže sa nekim kao što sam ja. Smotana. I glupa. Ali ti nisi ni smotana, ni glupa. Ti si divna vila. Ne, nemoj da plačeš, molim te, nemoj. Pa ti si predivna takva kakva jesi. Znam, poći ćeš sa nama i onda će doktor Roda da ti izleči krilo. I posle ćemo da se družimo i zabavljamo, i upoznat ćeš mnogo novih drugara koji će biti dobri prema tebi. Može? Šta kažeš? Da, kažem da. Hvala vam. Hajdemo onda! Idemo! I tako su Bibi, Bobi i Vila lagano išli kroz šumu i stigli do pećine. A tamo su bili svi! Srećan rođendan, Bibi! Jao meni! Hvala vam, drugari! Kakvo divno iznenađenje! Mnogo vas volim! I mi tebe volimo, Bibi! Drugari, da vas upoznam sa nekim, ovo je Vila Luna, naša nova drugarica. Zdravo, Luna! Zdrava. I tako, kad su svi upoznali Lunu, Bibi i Bobi su zamolili doktora Rodu da joj pregleda krilo. Ma ništa strašno. Malo lekovitog bilja i gotovo. Bićeš ko nova. Cing cung. Koliko sam srećna. Opet mogu da letim. Tako je! To! Doktor je izlečio Lunu i zabava može da počne. Svi su pevali, igrali, pričali viceve i na kraju jeli tortu od šumskog voća. Kakav divan i lep dan, danas mi je rođendan. Svi do jednog dođite, moje slavlje počinje. Vreme je da plešemo i od smeha se krivimo, jer pesma čeka, svi je znamo, vesela je, zaigrajmo. Mi igramo 1, 2 i levo, desno mrdam ja. Sad skoči i zavrti se, napred, nazad, vigni, jej! Desno opet 1, 2, 2 put levo, eto ga. Ruke gore, vrti se, skoči sad i vigni, jej! Idemo, drugari! To! Drugari, rođendan! A potom su Bibi i Bobi krenuli kući zato što se bližilo vreme za drugu rođendansku zabavu. Ona sa drugarima iz škole. Pozdravili su se sa svim šumskim prijateljima, a posebno sa njihovom novom drugaricom, Lunom. Mnogo vam hvala što ste mi izlečili krilo, a pre svega što ste mi postali pravi prijatelji. Molim vas, dođite mi u goste čim budete imali vremena, da vam napravim predivan, zdrav i ukusan sladoled. Da, doći ćemo! Idemo!
već ćemo sutra da dođemo. Došli smo do kraja i ove naše priče. Još jednom, srećan ti rođendan, Bibi. Hvala ti, Bobi. Hvala vam, drugari moji. Družimo se uskoro uz neku novu priču. Zdravo! Bibi i njene priče. Bibi, Bobi i nevaljalo jaje. Jedno rano sunčano jutro, Bibi i Bobi su krenuli na čarobnu planinu. Kako? Molim? Niste čuli za čarobnu planinu? Znači, čarobna planina je mnogo visoka. A obzirom na to da je i čarobna, krila je mnogo tajni. Kakve tajne pitate? Pa čekajte da dođemo do vrha pa ćete znati. Šta je to? Au, pogledaj koliko veliko jaje. Ko zna šta li je unutra? Stani! Ej, čekaj! Pa gde si ti to za ime sveta krenuo? Jaje! Čekaj nas! I tako, jaje se kotrljalo sve do šume. A Bibi i Bobi su jurili za njim da mu se nešto slučajno ne desi. Kad iznenada... Njam. Pa to je... Dinosaurus! Jao, vidi ga koliko je sladak! Slušaj, hajde da ga odvedemo kući. Od uvek sam želeo da imam ljubimca dinosaurusa. Bobi, ne možemo tek tako da ga odvedemo kući. To je beba. Sigurno ima mamu i tatu. Moramo brzo da ih nađemo. Ne. Ja mislim da mi treba da ga uzmemo. Vidi. Prvo ću malo da ga pomazim. Ujeo me je! Pa ti si kriv. Rekla sam ti da ne treba da ga uzimamo. Gladan sam. Pa ti pričaš. Gladan. I tako, Bibi i Bobi su prvo nekako morali da ga nahrane, a onda da ga vrate roditeljima. Prvi zadatak je bio lak. Bibi i Bobi su znali sve o dinosaurusima, pa su brzo shvatili koji je to dinosaurus i šta voli da jede. Ne sviđa mi se. Hoću drugo. Bljak, gadno je. Ne. Ne sviđa ti se ni jedan list koji smo skupili? Ne sviđa mi se. Drugo nešto hoću. Nešto bolje. A šta želiš? Probao si skoro sve lišće. Hej, Mališa, prestani. To nije lepo. Au, kakva nevaljala beba. Ništa ne sluša. I šta ćemo sad? Hej, mali dinosaurusi, molim te poslušaj me. To što sad radiš baš nije u redu. Sada ćemo da idemo do potoka da se okupaš, a onda ćeš lepo da jedeš i posle dremke idemo da ti nađemo mamu i tatu. Može? Ne može. Neću da se kupam, neću ni da jedem, neću da spavam, neću ni mamu, ni tatu, neću. Neću. Stani kad ti kažem. Stani odmah. Neću. Aj. Uf, nevaljali mali dinosaurus je upao u mnogo duboku rupu. Bibi i Bobi su se prestravili. Dotrčali su da vide da li se povredio i...
Pao sam na tur. Nje. Hoću moju mamu i tatu. Hladno mi je, gladan sam, žedan sam i mnogo mi se spava. Spava. Nje. Sačekaj, Mališa, sad ćemo nešto da smislimo. Bobby, šta da radimo? Šta je to bilo? Šta je to? Već ste pogodili, zar ne? To su bili mama i tata dinosaurusi koji su tražili svoje nevaljalo jaje. Odnosno, svoju neposlušnu bebu dinosaurusa. I na svu sreću došli su u pravi čas. Bibi i Bobby su im rekli šta se sve izdogađalo od momenta kad se beba izlegla do pada u rupu. I onda je tata dinosaurus spustio svoj dugi vrat i glavu u rupu. Sve je opet u redu! Tako je, juhu! Bibi, Bobby, izvinite. Bio sam mnogo nevaljao što vas nisam slušao i što nisam vodio računa kuda idem i što sam vam terao inat i što sam bio tvrdoglav. Mogao sam ozbiljno da se povredim. Neću više biti nevaljao. Sve je dobro. Desi se da ponekad ne slušamo. Važno je samo da na vreme shvatimo kad smo pogrešili. Jel tako, Bobby? A? Molim? Šta kažeš? A, da. Imaš pravo, Bibi, da. I na kraju se sve dobro završilo. Ali, znate šta? Bibi i Bobby su mislili da su dinosaurusi izumrli. Ali mama i tata dinosaurusi su se malo nasmejali na to. A zašto? Pa zato što unutar čarobne planine, koja je nekad bila aktivni vulkan, krije se nešto još čarobnije. Čarobna oaza puna dinosaurusa svih mogućih vrsta, za koje su Bibi i Bobby pomislili da više ne postoje. I naravno da su ih novi drugari pozvali u goste, da mogu onda još bolje da nauče svašta o raznim vrstama dinosaurusa. To! Doviđenja, društvo! Ja se igram svaki dan mi je zabavan. Imam mnogo divnih drugova i drugarica. I kad se sunce smeje, sneg nam veje, igram se opet, igram ja. Ja se smejem iz sveg srca i pevam na čitav glas. Samo želim da se smejem, samo srećno ja da pevam. Samo želim da trčim i da skačem, da se družim sa Bobijem. A šta želiš? Želim samo da se igram, Reci. želim samo da se smejem. Želim samo ja da trčim i da skačem, da se družim sa Bobijem. Ja se igram svaki dan mi je predivan. Nemam briga, samo imam jako dobre drugove. I kad šuma s neba cvrča, kada peva, opet igram ja. Ja se smejem iz sveg srca i pevam na čitav glas. Samo želim da se smejem, Stvarno? samo srećno ja da pevam. Samo želim da trčim i da skačem, da se družim sa Bibi i ja. Molim te, reci. Želim samo da se igram, želim samo da se smejem. I ja. Samo želim da trčim i da skačem, da se družim sa Bibi i ja. Samo želim da se smejem, Šta želiš? samo srećno ja da pevam. Samo želim da trčim i da skačem, da se družim sa Bibi i ja. A šta želiš? Želim samo da se igram, želim samo da se smejem. Samo želim da trčim i da skačem, da se družim sa Bibi i ja. Samo želim da se smejem, samo srećno ja da pevam. Samo želim da trčim i da skačem, da se družim sa Bobijem. A šta želiš ti? Želim samo da se igram, želim
samo da se smejem. Samo želim da trčim i da skačem, da se družim sa Bibi